Tijan iPhone ide u zatvor zbog prostitucije. Kratko, jasno. Kratko, jasno. Nije Tijana išla u zatvor zbog prostitucije. Zašto Tijana su te hapsili? Zašto si išla u zatvor? Zašto si imala tu metu o kojoj si pričala? Zašto si bila crna mrlja javnog mnjenja? Evo ovako. Zato što sam javna ličnost, zato sam ona bila na udaru. Da sam bila neka obična osoba, to bi bilo prošlo sa nekom kaznom prekršenom, što sam prešla kad nisam trebala granicu. Jer je se počelo od toga prelaska granice, kad Tića, je bilo vrijeme korone. Jel mogu te pitati, jel mogu da bi skratili, ovo je ogromna tema. Ovo je mnogo široka tema i mogli bi da pričamo baš mnogo. Ja ti pričam, znači ti dvije rečenice pričati. Ne, nego sam htio da skratimo priču ono što me zanima kao novinara. Da. To sam želio da te pitam. Da. Mene zanima, da li si se bavila prostitucijom? Ne. Nisam ni osuđena kao to. To hoću osuđena... da te pitam. Da li si osuđivana zbog prostitucije? Ne. Zašto te vezuju za prostituciju? Jesi imala veze sa podvođenjem devojaka? Znaš šta je to fora? Ja sam bila u zatvoru, krivično sam gonjena i optužena sam. Zato što su bile jako moje dobre drugarice koje su rekle kako sam je njih podvodila. One su rekle to? Nisu one rekle Tijana je to i to, nego one su rekle kako sam ja njih podvodila. Ja sam osuđena kao da sam podvodila njih, ali nisam, to samo u medijima tako piše, ali ja sam osuđena kao makro, razumiješ? Ali nisam ni to, nego su mi predobre drugarice koje su mene montiraš, ono, izvuci svoje dupe, namesti drugog da odeš kući. A ti Tijana sedi u zatvoru mjesec dana. I odsedala sam, mogu ti reći, ništa strašno. Tijana, reci mi kako je moguće da ti si inteligentna devojka i vidim da sve postavljaš na svoje mjesto, imaš jako dugačak jezik. Naravno, po podu mi se vuče. Znači, znaš kod mene se kaže imaš jezik, možda potiraš halu sportova. Meni se po podu imaš dobru, vuče. Imaš dobru procenu, to sam primetio, i sve kažeš u lice što sam imao prilike da prisustvujem. Žao mi što kamere nisu bile upaljene. Mene zanima kako si ti ispala naivna. I to u prijateljstvu. Pa ja kako ti to nisi vidjela kod svojih prijateljica? Zato što i u ljubavi, u prijateljstvu, i u poslu, i u svemu, što mogu se da ti kažu, dam ti srce, ti dam bukvalno. I pomoći ću ti, svima bi pomogla. I onda ispunem naivna i glupa što se toga tiče, jer eto, zato što volim da pomognem. I eto, ja sam mislila da će svi biti iskreni, da će reći tako i tako, a ne da će gledati samo svoje dupe i zvuku. Ja nikad nisam, ako smo svi u govnima, svi smo u govnima. A ne sad sebe da izvlačim, ukanaljujem drugi. E, to se meni desilo. A čekaj, ti ću... Jer sam ja... Kakva ti je to kazna? Ti si osuđena... Znaš šta mi je to kazna? Šta? Nije mi to kazna. To mi je škola i fakultet koji nisam prošla i životna škola i životni fakultet. Meni će to, nažalost, da vuče ta priča ceo život. A čekaj, si ti optužena ili si osuđena? Osuđena. A na koliko? Šta je? Na godinu dana, ali još ne volim da pričamo o temu. Što vrsta moram pričamo o temu? Nebitno, osuđena sam, to je završeno, ne idem u zatvor i to je to. Nisam to i to je to. Eto, mislim, kratko jasno. Da je sljedeće pitanje. Neću da pričam što to. Dobro, samo na primjer, htio bih još jedno pitanje te pitam. Kada bi postavila te drugarice preko puta tebe, i ovako oči u oči i da im kažeš da li sam ja to radila. A što bi ja to radila? Zato što gledaj, Bog njima vraća. Mene je Bog nagradio. Ja tako mi je okrenuo život prelepo. Ja sam mislila kad se vratim iz Bosne, da mi se više život neće vratiti, da ću biti ono, da ću otići na selo zatvoriti se u kuću. Mene je Bog rekao sve, ja verujem njega mnogo, okrenuo mi život ovako. Prelepo. Ti si procvetala. Da, ja sam shvatila ko su mi prijatelji, ko su mi zaposleni, šta mi je salon, ko su mi roditelji, ko mi je porodica. Kad si sad pomenula roditelji i porodicu... I sad ćemo ti završiti kad sam već pisala. Izvini što te prekrivi. Mene ne zanima, meni je prelep život. Njima je usran život. I mene boli uvo. Ja znam šta sam ja, šta su one. I kako je meni sad, kako je njima. Izvini, te osobe ne mogu da se pokrenu. Zivkaju, treba mi zakiriju. Ja sam napravila od svog imena imperiju, brand sam napravila. Gdje su oni? Znaš da je jedna druga? U kanalu Drogira sa 24 sata. Razumiješ? Ja sam ovdje s tobom sedim u svojoj kolekciji.
Razumeš? Osuđuju me. Mogu da me osuđuju. Će mi na slavu doći. Hoće mi i kolač lomiti. Neće. To je to.